Asocijacija potrošača Srbije drugi put se uzastopno ovako predstavlja na Exitu. Znači imamo neki interaktivni odnos sa posetiocima gde nam oni prilaze, žale se ukoliko imaju neka iskustva negativna kao potrošači, bilo na Exitu, bilo u ovom periodu u gradu Novom Sadu, a inače nam se žale i na neke druge stvari, na razne druge korisnike usluga ili na razne druge robe. Mi to preuzmemo, predajemo u savjetovalište, obradit ćemo neke podatke statistički, otprilike bude 5 do 10 pritužbi dnevno, tako očekujemo i danas. Kako se festival odvija, tako sve više i više njih dolaze, čuju za nas, prilaze nam, žale se na razne stvari. Međutim, ono što najviše tišti posetioce Novog Sada u ovom periodu jesu divlji taksisti. Novosađani nam se žale, to je novo, da prodavnice poskupe svoje proizvode, manje prodavnice u okolinama gde se možda stanovi više izdaju stranim posetiocima, pijace takođe i svi nekako dišu cene u ovom periodu i trpe građani koji su građani Novog Sada.